Zvezdan Slavnić saznaje da je njegovoj dojučerašnjoj partnerki Maji Marinković preminuo deda, pa je odmah otišao do nje kako bi joj izrazio saučešće. Čim je prišao u njenom krevetu, Zvezdan je zagrlio i pružio reči podrške, a potom je krenuo da ispituje sve za dedu. Marinkovićeva je sve vreme plakala i brisala suze, a je činilo se da je u ovakvom trenutku prijelo to što je se Zvezdan setio i prišao joj.